E, gde mi pivo? Ne znam, brate, tu je negde. Brate! Ajde još jednom da ne padne kiša. Ajde, zajebi me ti seljačkih običaja, molim. Čekaj sekund. Halo. Šališ se, jel da? A ne, moj brat. Dobro, dobro, okej, okej, nije nikakav problem, važi. Ajde. Nemamo DJ-a za žurku. Jesam ti rekla? Daj mi minut, ajde, samo mi daj minut, molim te. Znači, Koča i Stevan puštaju sad, bukvalno sad u hangaru. Pričimo. Uh.